Ništa, čekajte, imamo da se vrati. Juče mi je cedan tako zapucao. On je zbio sa mnom, a? Šta ima ovaj, koji ajke? Aj, palit ćemo sve, pa nema. Umreće, nemoj da umreš! Ne samo nemoj da umreš! Koliko sam puta umre, 10? Uopšte sam više umre 10 puta, neka laž. Jel se zapucao, nije još... O, se zabolao nešto, pa sam li mi kompjuter zabao. Ajde, ajde, otpucaj! Ajde, otpucaj! Ajde, otpucaj! Zabao mi je League of Legends. Zabao mi je League of Legends. Zabao mi je League of Legends. Ajde! Uglavnom, ajde, otpucaj! Evo ga, vratili smo se nazad posle onog pucanja, moj internet je đubre u posljednje vreme, imamo za celu hidru, sad ćemo se kučimo, im se zaletimo neku, napravimo darmar. To je bilo to, vidimo se posle. Vidimo se posle.